Maca je donacijom srpskim institucijama na Kosovu i Metohiji pokazala odgovornost prema društvu, prema ljudima kojima je potrebna pomoć i pokazala primer drugim institucijama u Srbiji kako bi trebalo da se aktivnije angažuju svima onima koji do sada nisu na pomoći održivosti i opstanku našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Želim da se zahvalim rukovodstvu SMACE. Ova donacija našim institucijama značiće podršku njihovom lakšem funkcionisanju i značiće, ako ništa drugo, i jednu ljudsku brigu za ljude koji se nalaze u jednom teškom položaju ne svojom krivicom i kojima treba nešto više brige i više pažnje da bi mogli svakodnevno da obavljaju svoje potrebe i da funkcionišu normalno i kao pojedinci i kao instituciji. U tom smislu još jednom zahvalnost rukovodstvu SMACE i poziv svima drugima da slede ovaj primer i da svi zajedno učinimo kao društvo da naše institucije na Kosovu i Metohiji imaju što bolje uslove. Mi u ovom trenutku kao vlada realizujemo na inicijativu predsednika Vučića preko 149 projekata podrške našem narodu na Kosovu i Metohiji, u okviru kojih gradimo i nove škole i puteve i bolnice. Međutim, o Kosovu i Metohiji se ne brinu i ne treba da se brinu samo državne institucije, već to treba da rade i sve druge ustanove, organizacije, privredni subjekti i u tom smislu još jedna velika zahvalnost rukovodstvu SMACE koja je prepoznala svoj deo odgovornosti u ovom državnom i nacionalno važnom poslu. Hvala.